U ovoj epizodi Zmajeve kugle gledat ćete. Ali zato BFF ima dobar range. Što puca u ovu stranu vama? Pa čekaj, ko koga juri ovdje, ja tebi ili ti mene? I nastavljamo sa najboljom igricom na Balkanu. Danas igramo Lilith. Lilith do Lemba ili do Blue Babya. A sa Darkbound to ne bi trebalo da bude problem. Ili što je još bolje, mogu konačno da napravim Super Bum. Ajde, nadam se da ću to uspjeti u ovoj partiji da uradim. Ok. Ti nisi nikakav problem. I gotovo si. Bravo! Tako treba. Tačno gdje treba si poginuo. Ok, ajde. Idemo dalje. I tražimo baterije u shopovima. Evo ga odmah i treasure room, da. Ok, samo da bude neki bum friend. Pošto mi treba, ali sada ako iskoristim ovaj moj aktivni item. Da li će to da mi uračuna za bum friend? Da ne, a? Dobro, ovo nije loše. Nije baš ni toliko dobro. Evo ga i shop. Što imam Curse of the Maze? Nisam vidio. Dobro, pucate brže, ali nemate toliki range. Ali zato BFF ima dobar range. Ok, znači sad mi treba mi još 7 novčića. Treba mi 7 novčića da nađem kako znam i umem. Pošto Lilith sa BFF-om, to je pobeđena partija. 1/1 pobeđena partija. Ništa, ajde da ubijem bossa. Pa ajde, ubijem bossa. Ovdje dole je secret room 100%. Ubijem bossa. Možda mi on baci neku bombu. Mislim, nadam se. Ajde, ti ovako bacaš bombe, znači mora da baciš neku bombu. I čao, bombe neki mi daj. Nema bombe. Ajde, ima dobri itemi koji mogu da padnu. Brimstone. I za svakog ubijenog. Ne. Jao, pa i sad kad mi ne baci 5. Ništa, mora kupim bombu. I nadam se da će mi baci 9 novčića. Mislim, trebalo bi, nema zašto. Evo ga, ma da. Samo da ne kupim nešto što mi ne treba. I up, BFF. Ok. Sad sam lagan. Sad sam veoma lagan. Ovo sam trebao da bacim. Dobro. Pogreši čovjek. Ajmo mi dalje. Evo su muve. Dobro, ključ. Daj mi neki Brittle Bones. Ok. Take X. Daj mi iz prve, molim te. Yes! I broku stopwatch, a? Ba! Pa nisam tamo kućao. Što sporo ide. Ovo je odlično. Daj mi neki health ovdje. Sad mogu. Pap. Mogu, imam koščasta srca. I take X na ovoj claw mašini. Znači, to je stvarno izvanredno. Gdje uzem i ovaj? Dobro. I kako sad? Možda se li mogu da izbegam. Dobro, cube of meat. Taman ću da napravim ovog meat boja. A evo ga, još jedan treasure room. Giljotina. Ajde. Ajde, možda nije loše. Daš mi damage i onda se vrti moja glava oko mene. Ovo sad, mislim, ovo sad jedino može bude problem, zato što ne znam gdje idem. Ja opet ovo sam. Dobro, ajde ništa da ubijem ova dva bossa.
da uzmemo iteme i da idemo dalje. Da, ovo je bilo lako. Još koščice, ne, to je moje. Dobro, ajmo dalje. Ključ za ključ, ti si to uzeo, daš mi jedno crno srce, hvala ti na tome. Evo ga, boss. Ali ja shop nisam našao. Ali secret room je ovdje. Ovo već može da bude zanimljivo. Neki item, blank rune, dobro. I ti imaš bombe i donakice. Ok. Idem ja po moj shop. Još jedan, šta je s ovoliko ključeva ljudi, ej, treba mi bre baterija. Baterija, treba mi novčići. Crown, on nije loš, mislim imam dovoljno ključeva, ali sad u shell mi daje. Što znači idemo, a negativ sam završio. Dobro. Ajde idemo u negativan da dobijemo džavola. Aj, Mega Satan mi treba, okej. Ajde onda da skupimo iza Mega Satana. Bravo. Bravo, znaš što to znači? Dobijam mi dvoja. Dosta s tim bombama, daj, bori se kao pravi čovjek. I dobijam 2 glave, odlično. Neću Devil Deal, treba mi Angeli. Anđeli mi trebaju za ključ. I majko, gotovo si. Šta smo rekli? Idemo negativan. Da, imamo u krunu, znači za shell. Done skip, nema ništa od koristi. Idemo dalje. Jao, nisam vidio Tainted Rock. Evo ga još. Pa ovo je... Ne mogu dodati, no. Šta kaže ovdje? Ne kaže ništa. Što sam ušao? Da li da potražim Sacrifice Room? Ne mogu. Možda on ima nešto lepo za mene. Što puca? Što puca u ovu stranu ovo? Dajem sve. Ok, ovo se isplatilo. I čao. Ja sam uzeo negativ, znači idemo negativ. Mislim, mogu sam i haša da ubijem, ali zašto bi? Koje su šanse da ovdje bude Sacrifice Room? A da, ne mogu više srce uzeti. Dobro. Treba mi Sacrifice Room, definitivno. Evo ga Sacrifice Room, ha! Ok, to je bilo ovako. Jedan deo ključa. Ok, drugi deo ključa. Pa čekaj, koga juri ovdje, ja tebi ili ti mene? A, neka baterija u šopu. Aj, jao. Znaš šta je još loše? Vidim ja da od Super Bama nema ništa. Šta je armija, a? Ajmo, nogice. Dobro, ovo sam izložio. I ovo sam izložio. Ok, ajde. Delirium.
Deliriuma imam. Znači, idemo u chest. Serpent's Kiss. Dobro. Može. Otključi mi svoja vrata. Bravo. Gupi i... Ja sam skoro gupi. Ali može dobio bam frienda. Bloodlust. Dobro, može i to. Oh, evo ga. I sad ako ja ovo koristim, da li će to biti bam friend, a? Ovo mi se ne sviđa. Bravo. Item neki. Oh, glitched crown. Ajde uzmi ti. Da, česti mi da. Ajde. Ajde, daj mi deliriuma. Da bar napravim super bab, ajde. Bravo. Ajmo, delirium. I tebe ću isto. Big baby, okej. Sad polako. Sad dobijam, mislim, super bama. Dobijam 100%! Šta kažeš ti? Teleportuš me, a? Treba se da uzme ono. Sad bi bio gupi! Stvarno bez veze. A, naučio sam kako se ta sova prolazi. Bum friend, Bum friend, a? Beži bre bumbo od mene. Super bum. A rekao sam da će da budem super bum. Gotov si, ja? Dobro, nije bilo naporno. Mislim, vidi koju vojsku ja imam. Okej. To bi bilo to.